Prvi maj. Ne, ovako, ono mi padne sa frižidera, se razbija. Pa, keramika. Ovo, keramika. Ovo neće, ovo padne. Ma vidite, sve nam, i meni padaju. Evo, ja sam juče imao kavaru šešira. 8 šešira je neki dan sam sve bacio, 8000. Onda sam ja 90, sad ne. Udarila kiša šta. Opali ga. Ali, nema više. Halo. Ko hoće da ide u crkvu, izvolite, ikonostas i Uroša Predića. Ikonostas i Uroša Predića u crkvu. I ovdje se nađemo za 10-15 minuta. Za taj
na taksi su za 15 minuta, sve nego bilo koji deo. Ja možem. Da, i u bojama. Thank you.
Ne će to dođe. Pazite, mora da te malo onjuš. Ajko na ljude. Uspjela sam. E, tako. Ja sam te slikala, opet nešto okretila glavu. Pa nije, ona me stalno zove. Znaš, prošle godine nije me perka bila nijerku kod mom dobro. Dobar, pa da. Ove, i ona kaže, ajde. Pa šta je ostro. Pa ja, nemamo nikog vam sada. Nemamo. Jo, mirinu tetku. Ja ti kažem da. To, pa viš kako je to bolje. Za brzi ulazak. Drugo ga ima još. Ima još. Šta? Pa ćeš polako. Dobro, ja sam išla kod njih u posetu i onda nisam ja od njih mogla da zahtjevam. Znači diplomirala u julu. Sad ja, čekaj, ne mrdaj. Ne mrdaj. Ljubotica, 1. maj. To. 2019.
Đuki upravo slika. Da bi ovo za 6 litara. Pa ja, reš problem. Reš prodato, da. Reš iš problem. Thank you.
Dao, jer ti si samo pravu ljubav tela, jer si me povela. Oprosti što sam tvoj ljubav krao, oprosti što ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav tela, jer si me povela. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde drugo sreće bio.